Pustili su direktora Centra za promociju nauke. O tome šta radimo, kako krećemo u ovu promenadu, kako se posle toga vraćamo na ovaj muzički paviljon i nastavljamo naš program, otvaramo ga himnama, govorima, velikim koncertnim programom, zakuskom. Egor Mega, tu je li javli bra? Ja. Srbi ovde u Beogradu. Velika mi je čast da sam danas ovde i da vam čestitam dan ustavnosti Norveške. Overvane, vidi tu senjem en kjer over faromu både sajan og tak sin kjer sin kjer dre Будь спас.